Tim gospodina Šarčevića od septembra meseca je zapravo krenuo u kreiranje nacionalnog modela dualnog i preduzetničkog obrazovanja, došavši u Užice i sagledali smo šta je ono što ste vi u prethodnom periodu od 3 godine radili u saradnji sa vašim kompanijama. Koliko sam ja informisana, taj broj je krenuo sa 7 kompanija, a ove godine imate čak 12 kompanija za taj profil operator za izradu nameštaja. Ali ono što je takođe pohvalno je da je po tom modelu operatera za izradu nameštaja kreiran i novi profil koji se zove operator za preradu metala. I jako je značajno naglasiti da takav jedan profil će podržati razvoj vaše metalske, da tako kažem, industrije i uopšte u dva područja rada će podržati razvoj u okviru ovog grada, a i naravno cele zapadne Srbije. Naravno, taj model će se provoditi i u celoj Srbiji. Dakle, Užice, sjajan partner, tražilo se ove godine našim planom upisa mesto više za ove profile. Modni kroč takođe u tehničkoj školi u Užicu, tako da dualno i preduzetničko obrazovanje zapravo u vašem gradu snažno napreduje i to početkom ove školske godine.